Dobro jutro svima. Evo mene pijem svoju jutarnju kaficu i gledam šta ima na fejsu. I vidim da je jedan moj prijatelj postavio jednu fotografiju sa nekom zanimljivom kvotom, bez ikakvog naravno potpisa ko je autor ove fotografije. Vi znate da se ja bavim fotomontažama, tako da to meni prvo privuče pogled. I dešava se da ja odmah krenem u potragu da vidim o čemu se radi. Zašto mi je ovo privuklo pažnju, isto jako zanimljivo? Zato što sam se sada vratila sa mora i zato što sam tamo fotografisala upravo ove talase, ajde da se prebacim, upravo ove talase sam fotografisala i penu i tako i neke detalje koje su normalnim ljudima, no, šta je ovo. I onda su usledili komentari na plaži od onih oko mene, pa su lepe fotke ispale, pa si nešto divno uhvatila, pa tako dalje. I malo me to sve nerviralo, zato što kažem ja svoje prijateljici da sam ja muško, ja sam sigurna da me oni to ne bi pitali. Ja se tu kao nerviram što me ovo što ljudi pitaju, a pritom nemaju pojma šta radim. I ja ne pravim razglednice, ja se bavim nekakvim potpuno drugačijim stvarima, u fotografiji imam drugačije poglede istraživanja i sad ja tu njima treba. I onda sam ja njima objašnjavala na najjednostavniji način. Evo vidiš na primjer ova pena, to mi je bio primjer kako bi im objasnila šta ja radim. Vidiš na primjer ova pena u moru, to na primjer može biti moja haljina. I tako sam ja njima objašnjavala moj rad i ja ne mogu da verujem da evo budim se i prvo što vidim je upravo ovakva fotografija gde je pena iz mora haljina. I to vam je još jedan dokaz koliko su ljudi slični, koliko ljudi imaju negde iste ideje. To mi se desilo bezbroj puta, tako da nemojte misliti da nekada da se ljudi kopiraju. Pošto ja također imam neku svoju filozofiju ili si imitator ili si kreator, tako da ne mora da znači da se ljudi kopiraju, to je veoma jednostavno na ovoj planeti da svi vučemo ideju iz nekakvog istog izvora i da se desi da dva čoveka na drugoj strani, sa druge strane planete, no sa potpuno različitih teritorijalnih ili nikako ne mogu da vide gde su, oni stvaraju veoma slične stvari, imaju iste ideje. I naravno ja, pošto mi ne beše sve jedno, zato što nigde nema potpis umetnika, jel da, tu sad probudila umetnica u meni, ja krenem da tražim tu fotografiju na internetu da vidimo dakle je sad ovaj prijatelj to maznuo i imate ovom varijantu u Google da nađete. Sad, veoma zanimljivo je da je izašla milioni ljudi, hiljade, thousands, žive bez ljubavi, ali nijedan bez vode. Veoma zanimljiva kvota vezana za za ovu fotografiju. Sad sam nešto iskliktala, odo ja negde drugde. Bitno, vidim ja sa kog sajta je došla fotografija i otkrijem čija je. Znači, autor je Marina, ja mislim da je autor, pošto je bilo dosta Pinterest ili tako dalje, ljudi tako slobodno mažnjavaju vaše radove, ja to stvarno ne razumem, mislim, bez ikakve zaštite, tako da mi nije jasno da li se ovde prodaje na ovaj 50px, kako se čita sajt. Ja ne znam da li se ovde prodaje, da li oni ono samo copy-paste, maznu ili tako dalje, pošto žena radi veoma slično što ja, radi fotomontaže, ja se iskreno zaista nadam da ona to negde prodaje. I ima tu jako maštovitih fotografija sa ženskim modelom, onako malo dreamy, bajkovitih, kao što nama, jel, i Photoshop pruža mogućnost za to. Evo još jedna ideja sa plaže, sa peskom i tako. Čekaj da kliknem da vidite malo bolje. Znači, ideja... Aha, dobro. I eto, pogledajte njene radove, meni je uvijek drago da otkrijem još neka nova
još neke nove ljude, umetnike, fotografe koje se bave sličnim stvarima. Sada ću se ja malo onako nadahnuti njenim radom. Očito da smo negde sigurno slične. Čim sam ja pričala toliko o Penny Haljini i evo videla njen rad, evo je fotografija. Znači, Marina Komenko je autor fotografije, zaista treba da to negde piše i nekako, ne znam, ljudi, zaštitite svoj rad, ne znam šta pametnije da kažem. Zato što postoje ljudi kojima je to bez veze i nije im uopšte bitno što je tu neko sad to maznuo i stavio na face, međutim vi ste ipak vizualni stvaraoci, ljudi vama uzimaju radove i tako postuju i ništa s time ne postižete. Evo, ja mislim da još i ovde, ili nije, sam vidim da li pena, nije, to je samo haljina. Znači, jako interesantan rad i eto, mogu da kažem da mi je jako drago što sam otkrila još jednu mladu, ne znam da li mlada, ne piše ništa, damu. Evo, ovo su i takođe neke zanimljive stvari koje se postižu u fotomontaži. Tako da, toliko za danas. Jako sam onako, poprilično sam se iznenadila kad sam videla ilustraciju one moje priče od pre par dana sa mora. I drago mi je što sam otkrila još jednu umetnicu. Hvala vam, vidimo se u sledećem videu.